pošto je Aco Pejović jedna od naših najvećih zvezda na srpskoj estradnoj sceni, on na sva snimanja ne dolazi tačno na vreme. On dođe uvek nekoliko minuta ranije. Sada nas čeka u restoranu i mi idemo da vidimo šta on ima da nam poruči i kako će da uveseli ovo jutro. Ko je pored tebe taj, šta će on na mestu mom, kao da te skida pogledom. A ti kao naivna, ko da ne primećuješ, dok ti rukom dira koleno. I na oči pade mrak, i na dušu nemir jak, samo sam ga bacio pod sto. U mladosti si važio za velikog mangupa i za velikog zavodnika koji je bio rado viđen među ženskim rodom, što ne kažem da nije ni danas, ali prosto se samo vraćam na tvoje početke. Šta je najluđe što si radio za jednu ženu? Jesam možda odlazio zbog devojaka, ne znam, sednem iz Podgorice i odem u Osijek da vidim devojku. To mi je ono, lupiš put zbog dva sata da vidiš i vratiš se nazad vozom. Sa jednim mojim dragim prijateljem iz Podgorice, Davorom, imali smo tako te ludosti da uveče sednemo na voz i odemo od Osijeka, ne znam, obiđemo devojku i devojke i vratimo se u Podgoricu, ono, izmrcvareni zbog nekih dva sata. Odrastao si i rođen si u Prijepolju. Kada si došao u Beograd, sigurno ti nije bilo lako da nađeš i pronađeš svoj put. Kako je tekao taj razvoj od jednog dečaka iz Prijepolja do velike zvezde srpske estrade i kralja splavova? Pa znaš kako, to je prvo, mnogo je teško bilo da se nakanim uopšte na taj ovaj put. Tad sam već imao dete. Ali sam na nagovor mojih kumova sam odlučio sa suprugom, tad je bila već beba Magdalena, najstarija čerka, da dođem u Beograd. A oni su u stvari nagovorili, ako misliš nešto da uradiš od sebe, od karijere, a ja nešto baš i nisam bio zainteresovan, moram ti priznam. Više sam voleo da budem u kafani, da budem s prijateljima, s društvom, tom ekipom koja je dolazila na moje nastupe. Nisam nikada ne zmišljao da mogu da jednog dana, ne znam, postanem ili poznat ili bilo šta. Nije me to ni zanimljivo, ni danas nisam opterećen time, zaista. U braku si već duži niz godina, imaš i tri ćerke. Čime te tvoja supruga zavela? Sigurno je nije bilo lako, a ne samo zavesti, nego i zadržati takvog čoveka kao što si ti. Znaš kako, ja kad me pitaju kako ste se vas dvoje smuvali, ja kažem, nismo se ni muvali, ona me je smuvala. Tako da, ona je ta bila koja je meni prišla. Mada su uvek te neke simpatije obostrane postojale. Ali nismo nikad bili zajedno, nismo se zabavljali. To je trajalo, ona je ušla sa mnom u tu neku priču. Bila je jako simpatična, jako je slatka bila tad kao klinka. Ona imala 18 godina. I posle svega čovjek, ja sam jako mlad, osetio sve te neke lepe stvari i ružne stvari života. Tako da sam negde tad u tim godinama, ne znam ja sam šta mi bilo, osetio potrebu da imam decu, da se oženim. Tako da nas dvoje smo bili 7 dana zajedno, to sam mnogo puta pričao o tome. I uzeli smo se i evo Bogu hvala, smo zajedno i pa ona je moja snaga, moj oslonac u životu najveći, zaista. Šta god da su novine pisale i kako god da su se i afere, da kažem, vodile, nekako tvoj brak je uvek ostao na čvrstim temeljima. Kako održavaš zajednicu i pored svega što si toliko popularan, kažem, kako u medijima, tako i među ženama, jer to ne može se porekne kad si ti u pitanju. A znaš kako, ja kažem da se svaki brak zasniva na toleranciji. Za supružnika moraš da ga uzmeš tako kakav jeste, sa svojim manama i sa vrlinama. E sad, u mom slučaju, kad se mlađi onako oženiš ili ustupiš u brak, onda to vremenom, imaš više vremena da se navikneš na te neke i mane i vrline. A što se kasnije, uvek kažem, ima mnogo mojih prijatelja koji su u ozbiljnim godinama, još uvijek nisu oženjeni i zaista imaju ozbiljan problem u smislu da teško je sad naći nekog u tim nekim godinama da neko prihvata te tvoje mane, da jednostavno kako prolazi vreme, tako ti je sve teže da i ti prihvatiš nečije
navike. U narodu važi krilatica da najveći zavodnici i dobijaju i imaju žensku decu. Ti ih imaš tri. Kako ćeš ih vaspitati s obzirom na to da si puno prošao u životu i da znaš kakvi im se sve izazovi pružaju? Učim ih nekim pravim vrednostima. Mislim da je to prave vrednosti su prvo vera pa sve ostalo. Sa verom ne možeš naučiti ma koja bila vera u pitanju. Moja je pravoslavna, ali bilo koja druga vera, ne znam, nijednu veru koja uči nešto loše, tako da prvo ih učim da budu dobre vernice ili ti vernici, a uz to naravno učim ih svemu i svačemu, bar im pričam, ja sa svojom decom nemam tajni. Ljudi uvijek kažu moraš da ga, mora društvo da ga vaspitava, mora škola, znam mnogo roditelja koji tako razmišljaju, ali mislim da to nije tačno, mislim da sve ide iz kuće i s klincima moraš, ali baš otvoreno da pričaš i samo iskreno, ako ideš iskreno, onda će oni biti iskreni prema tebi i onda mislim da nemaš problema. Aco nam je u odlasku otkrio da do 2015. godine neće izdavati novi album, ali da će ekranizovati svoju pesmu Ovo vino u retro stilu, kao i da planira niz koncerata po celoj Srbiji, a i šire. Ekipa emisije Dobro jutro Srbijo zahvaljuje mu se na ovoj jutarnjoj kafi i mišljenjima koje je nesebično podelio sa gledaocima Happy televizije. I želi mu, evo baš 2015. godine, jedan veliki koncert kojim će uveseliti sve poklonike svoje muzike.